Nego dobro ste uradili što ste malo poranili, znate. Jer kad nastupi pevačica, da, nema mesta ni muva da sleti. Da. A što se tiče toga što ima kod nas, da. Nema što nema, ima šta vas. Pastulj, dogovorite se vi između sebe, a ja idem da raspalim žar. Sojle, Šta sam ti rekao, a? Jao, Snojka, ovo je neven, majke mi neven. Njega nema po celu noć kod kuće. Obori, sestro! Gazdan, ovo je barabi, nemoj da točiš pić. Zašto pričaš da me voleš, kad i drugoj isto kažeš? Pa zar tvoje srce ne zna da je ljubav samo jedna? Sad ne znam šta je neko. Bez ljubavi sve je pusto. Sad ne znam šta je sreća to, bez ljubavi sve je pusto. Obori zato, neko! Opa! Nevene, šta radiš? Ajde, pođi s nama u sobu, ajde brzo. Ne idem s gostima u sobu, a s milicijom ne izlazim iz principa. Jel znaš onu pesmu Raslo mi je badem drvo? Pevamo svoj repertoar, naručbina 500 dinara. Jao, Nevene, daj, mali, evo ti 100 banke, peva jednu zabavu. Sto banke, Jeste li se dogovorili, jeste li vi znate ko je ova pevačica? Molim vas, kako da ne znam, tamo vam posla. A što pitate, u čemu je stvar? Ne govori ništa, ne spominji našu bruku. Ma pusti me, molim te. Molim vas, je li ova pevačica žensko? Nije vada muško. Gazda, šta hoće ovi drugovi? Eto, joj, molim te, Nevene, nemoj da te mlatiš, molim te. Ja nisam Neven, nego Nevena, bradata pevačica. Jesi, sam vam rekao, čudo prirode. Da. Sad ću da pustim i brkove. Humor dobar, a? Jo, Nevene, mi smo ti prijatelji, zašto to radiš? Zašto? Zakon me natera obrane, zakon. Svi me zovete da sam žensko. Braca Raca me zove sestra. A dobila sam i ličnu kartu da sam žensko. O, a ti to iz inata, a? Iz inata. A sada ću vam otpjevati jednu pjesmu sa Opatijskog festivala. Pjesma se zove To je ono što me čini sretnom. C dur, pa poslije šta uvatiš. Da. Morem plovi jedan brod, ide na jug. S njime plovi život moj, uvek u krug. To je ono što me čini sretno, to je ono što mi snage da. To je ono što me čini sretno, to je ono što mi snage da. Ljubio me. Ala, debijaš te veće, oko moje vila. Pa se ljubio.
Mi se šalimo se, srce moje lepo. Otišao, sad ti otišao ti kod druge žene. Baš ti Dalajlo. Zašto bre Dalajlo? Kažem ti, i ko je Lozinka? Pa što vata radi? Ja kad iziđem napolje, ja će to nemi sred vrata. Obreća se popne na banderu. Obrem, i čim nestane struja, vi stupat u akciju. Hajde. Stajo, kolika to? Kolika to? Oj, ti kažem nešto. Odio, odio, odio.